ovo je pokušaj Jasenka ponovo da nas zavede. Obećao nam je do iza Bajrama da će pustiti na parlamentarnu skupštinu naše amandmane koje su sada njima sumnjivi. Znači, sumnjaju oni u nas i sumnjaju u naše zastupnike, sumnjaju u Mahira Mešalića i tako dalje. Pa jesmo mi što govorili šta je to bilo danas, evo, šta im je u tim, sporno u tim amandmanima? Pa, faktički kao da im je neko potrio divlje amandmane. Što to znači? Njihova priča. Ne može, pa da je gospodin ne može se s njim razgovarati, on uporno razgovara, on priča, mi šutimo, to je neizdržljivo, eto, ne znam. Čovjek laže, vidite da izmišlja i ovdje kad znači, laže. Znači, čovjek nam laže, evo probat ćemo da izdržimo, da vidimo šta će, kako će. Šta će, pa nema to što je drago, hoćete i vi. Samo evo, smo mi pogriješili što smo došli. Ne bi drago da javite javno. Revolucijom Sarajevo blokirati. Sarajevo! Opaliti šta će ovakva država. Nema ja šta novo reći. To je igra da dođu izbori i to je sva priča. Ja sam rekao i ostajem pri tomu. Ja kažem za se i za ljude koje predstavljam. Da mi ne odustajemo od proglašenih stavova 37. kada smo svi zadovoljni izašli. Do dva dana je ta gospodin totalno promijenio priču i oni koliko sam shvatio, jer to dobro je Sultan rekao, to je bio monolog, kada ja hoću nešto pitati, on sa mnom neće da priča, da i to znate, jer sam ja direktan i pričan. Ja ne odustajem bez vojske, ako vojska kaže i naše članstvo da odustaju od 6 maraka po mjesecu učešća u ratu, ja ću pristati. Bez njihova pristanka ja ne pristajem, niti imam pravo. To je donešeno, usaglašeno 37. Imam snimljenu sjednicu. Ako je oni ne daju, ja sam snimao i današnju sjednicu, snimao sam i prošlu sjednicu, koga god da interesira. Jasno i glasno će čut kad se kaže da 6 maraka je čak i malo koliko zaslužili ljudi u ratu. Ja od toga ne odustajem. Jedino more, rekao sam vojska i članstvo, kazati smanji to koliko oni kažu, ja na to ću pristati. Ja svoje volje imam pravo, ni to ću svoje ime, niti ja mislim da je to opušteno da se od toga odustane. To je njima problem i problem je ovdje objava registra. Po 100. put ću vam pokazat ću vam koga zanima, a vjerovatno nikoga ne zanima. KVO 37.000 ljudi, armija BiH, to nikoga ne zanima, objavite, evo. Armija BiH 229.000 ljudi, ukupno 2008. godine 579.890 nešto. 2008. Sada ima isto, mislim, 583. Je li to normalno? Evo vam podatak. Ne govorim ja ništa na pamet. Evo, gospode Drago, a šta je sa ovom pričom?